Dobar dan, ja sam Raša, a ovo je moja kujna i vi ste dobrodošli u moju kujnu. Sad ovako. Mrzelo me da kuvam, nešto mi se nije dalo. I pošto treba nešto jesti, aj reko sad da napravim rezance sa sirom i sa grizom. Kopam po kući, nemam rezance. I onda sam rekao, ok, važi, sad me više ništa ne mrzi, sad pravimo domaće rezance. Neću kupovne, kad ih već nemam, sad ću da napravim svoje, sad me više ništa ne mrzi. Dakle, za domaće rezance, bar onako kako ja umem da ih pravim, potrebno mi je 2 jajeta, ovde sam odmerio 200 grama brašna, malo vode, malo soli i mnogo zgodna sprava mašinica za razvlačenje domaćih rezanaca. A posle ćemo da pravimo griz, na malo ulja da ga ispržimo i dodat ćemo sira u ta rezanca i to je to, brate mili, rezance domaće sa sirom i sa grizom. Za početak, pomenutih 200 grama brašna ću prosejati u vanglicu u kojoj ću da zamesim testo. Sad, koliko ljudi, toliko ćudi, pa kao i za mnogo toga drugog u kuhinji, koliko je ljudi na svetu, toliko je i recepata za nešto. Jer neko je učio od mame, neko je učio od babe da kuva, nekome je baba stavljala jaja u testo za rezance, kod nekoga nije. Vojvođani, recimo, nekad stavljaju jaja u rezance, neki ne stavljaju kad prave nasuvo, nego prave samo testo od brašna i vode, kako god. Kako je ko naučio, tako neka pravi. Ja pravim ovako. Dakle, 200 grama brašna smo stavili. Pametni ljudi za ove stvari navuku kecelju. O tome drugi put. I evo ga. Jaje broj 1. Jaje broj 2. Malčice soli, po vašem ukusu, ako volite slana rezanca, stavite soli, stavit ćemo pola kaščice soli, sir mi je slan koji sam kupio, tako da je to dosta, ajde, to je dosta, malo samo ulja, tek da bude. I šta je u stvari suština pravljanja rezanaca kod kuće? Prvo, pravite ih onda kad vam to odgovara, drugo, pravite ih onakve kakve vam odgovaraju. Treća stvar, pravite debljinu i širinu rezanaca kako vam odgovara. Znate šta ste uradili, pa kusate ono što ste napravili. A testo za rezance treba da bude neupotrebivo za bilo šta drugo osim za rezance. Mora da bude tvrdo, mora da bude gotovo žilavo, znači ne možete da ispečete lepa od njega, i zato oprezno sa tekućinom. Jaja već imaju neku količinu tečnosti u sebi, naravno, pa vam to dođe kao tečnost. Ulje će to sve povezati, ali za svaki slučaj imajte pri ruci malo vode, može da zatreba. I krenemo, znači 100 grama brašna po jajetu. I sad, koliko ko voli testa, toliko će da pravi. Od jednog jajeta to bude za jednoga, od 2 jajeta bude za 2 ili za jednoga, a resto rezanaca osuši, pa ima sledeći put svoje domaće rezance. Što se tiče recepta za testo, to je otprilike to.
nije tu potrebna nikakva mudrost, nema kvasca, nema praška za pecivo, to nije dizano testo, to je bukvalno brašno i tekućina. Kažem, neko stavlja jaja, neko ne stavlja jaja. Pravite kako se vama to pravi. I kad god vas neko pita i kako je bilo, onako kako sam teo. I tu ne možete da pogrešite. Sad da provali kako ste vi htjeli. Ajde. Za svaki slučaj, to ćemo da podmesimo. Kažem, testo mora da bude tvrdo, žilavo. I sad tu se javlja još jedan novi moderan problem, a to su ljudi koji su intolerantni na gluten. Jer to što nama treba da se desi sa testom, to upravo radi gluten. I sad oni ljudi koji su nesrećni pa su intolerantni, alergični na gluten, ima brašna bez glutena, ali mora da se iskoristi nešto što će da zameni gluten u testu, nešto što će ga vezati i što će napraviti onako testo kakvo nam treba da imamo brašno sa glutenom. Postoji jedna indijska biljka koja se zove psilijum i njene ljuspice kada povuku vlagu iz testa deluju isto kao gluten u običnom brašnu. Znači vezuju za sebe, otpuštaju stvari dugačke lance koji testo čine da može da se razvuče, da može da se s njim nešto uradi. I to je, eto, zamena za gluten. Kad umesimo tvrdoću koju hoćemo, onda ćemo da ostavimo testo jedno pola sata, sat. Neće ono da nadođe kao hlebna testa, dizana testa, ali će, što kažu babe, da se malo odmori. Evo ga. Tvrdo, grozno, neupotrebivo ni za šta osim za rezance. Zapravo testo treba da bude na granici da krene da se mrvi. To je ta tvrdoća koju treba da dobijemo, a mešanjem i pokrećemo gluten iz brašna. I otprilike, eto, od početnih 200 grama brašna koje sam krenuo da mesim, izašao sam na otprilike 250, nije tu otišlo mnogo brašna na ovo dodavanje. A to opet pa zavisi koliko brašna ćete da upotrebite, zavisi i od toga kolika su jaja koja koristite. Ako koristite sitna, onda će vam trebati manje brašna, ako koristite krupna jaja, onda su naravno veće zapremine i imaju više tečnosti, onda vam treba više brašna. Cilj je da dobijete tvrdo testo. Eto, to je to. I vidimo se kad testo malo. Testo je lepo odstojalo, odmorilo se i sad ćemo mi njega lepo da podelimo na manje komade da bi moglo da ide u mašinu. Otprilike na 8 juftica. Biće sasvim ok. I onda ćemo da razvučemo rezance. Morao sam da stavim kecelju, kažu raznosiš brašno po kući. Evo kecelja je tu. Dakle, malo ovo razvaljamo, raširimo i metnemo kod ove moje mašinice na četvorku, to će biti sasvim ok. U stvari sad razvaljujete testo, razvaljate ga onako kako odgovara, na koju debljinu hoćete.
mačići se u vodu bacaju, neko će prve rezance u vodu da baci, ja ću ovo moj sigurno da bacim u vodu, žive ih neću jesti, to je sigurno. Razvaljali smo ih. Ovde sam od viška testa koji mi ne treba sad za ove rezance napravio, odnosno isekao ih na mašini za taljatele. I kako budem sad ovo sekao rezance, ono što otpadne, okorke, ću isto da stavim ovde i neka to budu sad sutra, prek sutra neke taljatele, ostaćemo da se to prosuši lepo. Za to sam rešio da pravim grgurave rezance, ove što imaju ovako ivicu. I evo je buduća taljatela. I sad ništa, sad samo lepo sečete na širinu koja vama odgovara. Lepo, isekli smo ih. Evo ga. Sa grguravom ivicom, neravnom, da bude zabavno. I to je to. Nek se malo suši. Pola sata, ne baš ceo sat, pola sata će biti dovoljno, još malo da se osuši i onda, jer ako ih budemo sad stavili u ključavu vodu, prebrzo će se skuvati i razbalavit će se, a mi to nećemo moći. Lepo su se rezanci prosušili i kad na šporetu proključa voda, idu na kuvanje. Rezance ćemo kuvati 5 do 7 minuta u ključaloj vodi sa malo soli. Kad ih kuvate, voda mora da proključa i onda ih stavljate u ključalu vodu, inače će da se zalepe. Inače, u vodu ne morate stavljati ulje pre nego što stavite rezance. Ljudi misle da to tako treba, međutim, ako bi stavili ulje, ulje pliva po površini vode i kako spuštate rezance, oni prolaze kroz to ulje, ulje oblaže rezanac i onda ne da vodi da prodre u testeninu i da je skuva. Teže se tako kuvaju nego kad ih kuvate bez ulja. Dok se rezanci kuvaju, pravimo griz. I to radimo vrlo jednostavno. Otprilike nekih 50 grama putera ide. I pripremili smo griza. 4 supene kašike na onu količinu testa, neće to biti mnogo. I kad se puter rastopio, što će biti sad još malo, uz konstantno mešanje, da bi izbegli grudvice, dodajemo griz. Griz odmah počinje da cvrči sa puterom. Gledate da ne napravite pregustu smesu, jer onda nećete imati lepo za rezance. I evo ga, griz se polako napaja puterom i prži se. Kad bude promenio boju, što se dešava u relativno kratkom vremenskom periodu. Znači, on je prvo beo, kao ništa se ne dešava i onda odjednom krene da biva brown i ako ne požurite, krene da bude crn. Onda ga bacite pa pravite novo. Evo, počeo je da menja boju. Griz je počeo da menja boju, samo ćemo još malo da ga pržnemo, da ne ostane živ. To je to, gotovo. Griz. To je to. Lepo da
i odozgo ćemo narendati sir. Nisam mnogo solio, jer sir koji sam kupio je dosta slan. Tako da... Lepo narendate, namrvite okolo što možete više. Naša pasta je spremna. Možete da ukrašavate odozgo, kako god vam od volje. Ja nešto nemam vremena sad na ukrašavanju, ukrašavat ću i drugi put, ali ja ovo moram da... Nije što sam ja pravio, ali moram da probam. Taman kuvani kako treba, griz taman kako treba, znači tero sam ga do ivice. I lep, jak, slan kravlji sir odozgo. Nešto sam zaboravio. Dakle, prethodnom jednom prilikom pravio sam tufahije i ostalo mi je mlevenih oraha i mlevenih badema. Naravno, to nisam bacio, ne pada mi na pamet. Imam šećera, pošto rezanci nisu slani i griz nije slan. Ne morate da pravite poseban desert posle jela da se zasladite. Jednostavno to tufahija ću da pljusnem u ovo, prevrnem malo, da se onaj šećer još malo rastopi, zalepi za rezance. Tako da imate na brzinu jelo, na brzinu poslasticu i vi ste završili posao za cirka pola sata. Ako izuzmemo stajanje testa, da se ono malo odmori. Tako da, eto, šta da vam kažem, prijatno vam bilo ako budete ovo pravili, prijatno meni bilo što ću sada jedem, pa se vidimo drugi put.